Svetošću, vi ćete u nedelju debitovati na klupi Radničkog. Mile Tomić ovih dana ima obaveze u Fudbalskom savezu zbog licence, tako da ćete ovu poslednju utakmicu vi voditi sa klupe. Ovo je jedan od poslednjih treninga, pa s obzirom da se završava prvenstvo, kakva je atmosfera prvenstva, koje je bilo po mnogo čemu, moram da upotrebim jedan grub izraz, pogubno po Radnički, ali život mora da se živi, fudbal mora da se igra. Tako je. Pa trener ima obaveze, otišao je radi privatnih obaveza nekih, a mi kao što moramo radimo, nastavljamo, glava gore i to je to, spremamo se za sledeću sezonu. Ova utakmica nema neki takmičarski značaj, ali ćemo naravno gledati da odigramo zbog sebe, zato što smo dobro radili, trudit ćemo se da dobijemo i verujem u to da ćemo pobediti i uzeti 3 boda. Imate tu na klupi, su sedeli van treninga neki igrači, imamo neki povređeni igrači, neki su bolesni, tako da smo malo oslabljeni, ulazimo u poslednju utakmicu, ali nije ništa, imamo veliku klupu smo imali, tako da imamo sigurno dobar tim za nedelju. Biće dobra utakmica, rasterećeni nažalost i jedni i drugi što se tiče plasmana, ali Dubočice i Radnički znaju da odigraju dobro, tako da... Pa tu je taj rivalitet između Leskovca i Pirota, uvek su bile dobre utakmice, prošle polusezone su nas dobili, nadamo se da ćemo sad da im vratimo za taj poraz i da mi dobijamo ovde. Pretpostavljam da nećete dozvoliti opuštanje, da gledoci očekuju da se odigra dobro, jer to bi bio na neki način ulog ili najava za novo prvenstvo u kojem se nećemo predati. Tako je, mi moramo da pokažemo da smo veliki i da nam je svaka utakmica bitna, da se ponašamo kao profesionalci. I da nam je oduzeto prvenstvo na silu. Naravno, svi smo bili, videli su svi, imali su prilike da vide kako su nam oduzeti neki bodovi u nekim ključnim utakmicama. Ali šta sada se radi, to je fudbal u našoj zemlji, nažalost, nadamo se da će biti bolje u nekim narednim sezonama. Ko ne može da igra? Pa Filip Tolić ne može da igra i Vlada Samrčić. Zbog kartona? Znači zbog kartona, imamo tu sad i nekih povređenih igrača, vidjet ćemo. Vasov je javio da je bolestan, Stefan Ćirić je povređen. Ćirić još uvek ne radi. Vidjet ćemo, ništa, imamo još 2 dana, da ne pričamo ništa unapred. Okej.